Teleflora, najsigurnija karta za put do njenog srca. Kada vam je stalo, kada silno želite, kada od uzbuđenja zanemite, poklonite joj cveće, obradujte ljubav. Teleflora, neka cveće govori. Dobrodošli u segment Na vrhovima prstiju i ove nedelje smo, dragi gledaoci, sa vama, vežbamo. I ja mislim da evo, najlepše da jednu uspešnu nedelju završite evo ovako, uz nas, zapravo uz jutarnji program televizije Studio B i uz vežbanje, a ja nisam sama. Molim vas evo da raširimo malo kadar, da pogledamo. Pa pogledajte, tu su balerinice, evo ja ću odmah da kažem, Una, Tija, još jedna Una, i Elena i Drina. Ja imamo dve Une i Drinu, baš smo se nekako složile, je li tako? I danas ćemo da vam pokažemo neke vežbice, ali danas ćemo da vam pokažemo vežbice za ruke. Nekako je najteže formirati zapravo ove mišiće, jeli, na rukama, te mišice, jeli, jer nekako, da tako kažem, ruke kod baletskih statične. Znate, mi kada počinjemo da vežbamo, uglavnom stojimo, odnosno ne uglavnom, nego počinjemo za štapom, odnosno barom, i nama su ruke uglavnom, evo vidite u ovom položaju, u pozicijama ruku, je li tako? Početna pozicija, je li tako? Pa imamo dalje prvu poziciju, drugu i treću. Ali imamo zato neke dodatne vežbice kojima mi možemo da napravimo i formiramo te mišiće. Ajde da malo ovako sednemo i znate šta ćemo da radimo? Ono što vi najviše volite. Evo, recimo, sviramo klavir. Jel može? Kako? Kao fals sviramo klavir. Znači, ručice su nam ovde. Ajde, Una. Ajde. I sad kako sviramo? Evo, čujete? Čujete ovu divnu muziku? Evo mi kao sviramo. Jel moš? Sviramo ti. Tako, ali prstići rade sitno. Kao po klaviru, jel tako? Tako. Još jednom. Tako. E, sad su ručice ovde, pa ćemo onda ručice da skupimo. Top. Ajde, Una. Ovako, kako rade? Prstići po onim dirkama, jel tako? Ajde, još jednom. Tako, Una. Ta. Još jednom. Ajde, Elena. Tako, Una. Ali sve vreme, može osmeh jedan, evo, lep osmeh za gledalce televizije Studio B. Da budemo, može? Kako se smijemo, jel tako? I moramo da se smijemo kada smo, jel tako, na sceni i pred publikom, da bi taj aplauz još bio veći. Može osmeh još jednom? Evo, vidite. Una, ali može osmeh? Jedan lep za gledat. Pa, ajde da vidim kakav je to osme. Da vidim. I jao, kako ste mi slatke balerinice. Ništa bez vas. Znači, ajde još jednom. Kažem, možete to da radite i u stojećem položaju, jel tako? A možete i ovako da evo ovako kleknete, vidite, sednete ovako na svoje nožice. Pazite, ono što uvek morate i na čemu uvek morate da insistirate jeste da su vam, jel tako, da vam je kičma ispravljena, da je stomačić uvučen, jel tako, tu, kao da držim tu nešto, jel tako, ispod želuca, ali pazite, naravno da možemo da dišemo normalno, jel tako? Znači, moramo normalno da dišemo, ramena su nam dole, plečke su nam dole i idemo još jednom da pokažemo gledalcima kako mi to sviramo, ovu divnu muziku, jel može? I stavili smo ručice ovako, evo, ovaj položaj je, e tako, i sad idemo. Sviramo, još jednom, sviramo. Jao, šta to lepo, sviramo, dragi gledalci, još jednom, ajde, sviramo. I sada su nam ručice tu otvorene, pa ćemo ovako da skupimo te naše ručice i prstiće, sviramo, može, ajde, još jednom, i tako, lep nam je ovaj neki klavir, vidite, dragi gledalci. Ja ću sada da ustanem, da uzem mikrofon i baš da vas pitam, evo šta vi našim gledalcima preporučujemo, zašto je vežbanje i balet dobar za vas. Evo, sad ću ja. Vi ostanite da sedite tu, čekajte me. Znate šta je važno? Važno je da nekako stvorite deci naviku
Da, iako su, kažu mnogi da su deca mala sa 3 godine, međutim, nije rano. Sve zavisi od deteta do deteta. Evo, ja sam radeći već nekoliko godina sa decom, dragi gledalci, zapravo shvatila da talenat može da se vidi i kad su deca tako mala. Ima jako talentovane male dece koje čak bolje hvataju i skidaju, da tako kažem, tu koreografiju, jer mi smo uvek tu pored njih ili iza kamera. To znaju oni igrači koji rade sa tako malom decom i oni zapravo nas kopiraju i prate, zato što još uvek ne mogu da nauče koreografije. I ja kažem, evo, znači, zaključila sam da ima mnogo talentovanije, čak manje te dece koje bolje hvataju tu koreografiju od starije dece. Znači, talenat se vidi i tada i deca nisu mnogo mala da počnu da vežbaju i da rade i da im stvorite naviku što se tiče vežbanja. Tija, ja mislim da ti već znaš na pamet zbog čega je balet dobar. Da budemo graciozni i lepi. Pa još nešto, Tija, moramo da dodamo. Da nam budu lepi mišići. I kako da počnemo dan? Kaži našim gledocima, počnite dan sa vežbanjem. Počnite dan sa vežbanjem. Una, na vrhovima prstiju. Kaži na vrhovima prstiju. Slobodno kaži. Kaži na vrhovima prstiju. Ponovi ovo što ja kažem. Ajde. Na vrhovima prstiju. Na vrhovima prstiju. O nešto, Una, nisi bre dobro doručkovala. Glasnije da čuje, ne čuje. Na vrhovima prstiju. Vežbajte sa nama. Vežbajte sa nama. Nedeljom. Nedeljom. Gledajući. Gledajući. Jutarnji program. Jutarnji program. Televizije. Televizije. Studio B, glasnije, glasnije. Studio B. Pa nisi nešto bre dobro doručkovala, moraš ponovo to. Da vidimo, Una, jel ti voliš da vežbaš? Da. I vežbaš sa nama? Da? Da. Jel lepo igrati balet? Da. A voliš da slušaš muziku? Da. Sve da, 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 dobro. Vidimo Elena šta kaže. Eli, voliš Elena da igraš? Da. Eli, igraš nekada kod kuće tamo za mamu i tatu? Samo za mamu i tatu? Da. A se stidiš malo sada? A malo se stidi, dobro, malo se one stide, dragi gledalci, ali dobro, nema veze, zato odlično vežbaju. Ajmo gore, ajde da ustanemo. E, sad ćemo da vidimo jednu vežbu, vi ostanite tako, samo se malo, malo odvojite. Tako imamo prostora i mesta da bi gledalci mogli to lepo da vide. Vi ostanite okrenute ka našim gledalcima, ka kameri, a ja ću da se okrenem nešto da pokažem. Vidite, znači podignemo jednu ruku gore, desnu ruku, to je ova ruka, desna ruka, Tija, pa da, to je Elena, desna ruka, to je ova. Znači ovako, podignemo ovu ruku i sada znate ono što ja, evo ja ću da dođem ispred vas, znate ono kako sam vas učila. E sad ću ja da se okrenem da vidite šta, vi se nemojte okretati, ostani to tako. E vidite, vidite dragi gledalci. Znači ovako i sada kao da pokušavate, odnosno ne kao, nego bi trebalo da vam se spoje ruke, vidite, jedna od ozdo, a jedna od ozgo. E sada nemojte da odustajete, jer može se desiti da mnogi od vas, recimo, evo ovako, otprilike mogu da vam dođu ruke, odnosno jel, da dodirujete ramena, ali vežbajte, radite ovo svakodnevno i vidjet ćete se i moći ćete na kraju da spojite ruke nazad. Da ja vidim šta to balerine rade. Evo, teško je to, jeste. Evo, spojila si Elena, još malo. Da vidim Una. Una je sebe zagrila. Čekaj, Una, da te rukice... Kako bre ovo, Una, ne mogu da ti okrenem ruku, šta je bre ovo? Čekaj da savijem ovu ruku. Čekaj, savij, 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 savij. Ula, evo ovako, evo. Tako, da vidim. E, dobro je. E, Tija. Evo, molim vas, kamera. Odlično. Da vidim. Nemoj da diraš to što je mama napravila, nego... E, evo, vidite. Tija je uradila. Odlično. Evo, da vidi ka... Odlično. Još joj mrvicu fali, jeli, da se dodirnu, odnosno da se šake, šaka ovaj, dodirnu, jel tako, da se skupe. E, možemo sad sa drugom rukom. Tako, druga ručica. Druga ručica, ajde, sad je ova ruka gore, a ova malo teže, da? Teže malo, teže. E, ali može, evo još jedno, okreni se, tako, tako, tako. Nemoj samo da diraš ove, da diramo ove što je mama lepo napravila. Evo, ti je, znači, spojila, ali kažem polako, budite uporni i sigurna sam da ćete da uspete. Evo, krenimo se još jednom, spustimo ruke dole, spustimo.
spustimo ruke dole, spustimo ruke dole. Znači, ajmo još jednom. Desna ruka je dole, pardon, gore, leva je dole. I sad ovako kao tako da bismo na kraju uspeli ovako. Evo vidite, tako. Evo ja vidim sada da se lepo vidi kadar, odnosno da sam ja tu i da vi vidite šta ja radim i šta pokušavam. Kažem, nemojte odustajati ako ruke na početku budu u ovom položaju. Odlično je za ramena, za ovaj gornji deo, za plečke. Vidjet ćete, mnogo će vam prijati. E, sad idemo leva ruka gore, desna je dole i sad opet ovako spajamo, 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 spajamo. Jel može? Spajamo, spajamo, spajamo. Sada da ponovimo. Šta smo mi to danas radili? Radili smo za ruke, jel tako, za mišiće i radili smo malo za te ramena i za plečke, da malo to, da se malo istegnemo i da se malo protegnemo. El može? Šta smo uradili? Sviramo klavir. Evo sad može i stojeći, dragi gledaoci, da vidite. I sviramo klavir. Sviramo, ali nećemo da idemo gore. Ne, nego ovako, ravno. Kako klavir? Po klaviru idemo ravno. Ravno, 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 tako, uno, ne, una, nemoj tako da vidim druga una. Dobro, Elena, sad vučemo stomak, Elena, vučemo. Ali ne grbavimo se, nego lepo stomače držimo, da ne moramo da vidimo šta si ti sve doručko. Ajde, idemo ovako, još se skupe prstići, ajde, Elena. Tako, ali rade ti prstići ti, rade, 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 tako, rade još jednom, ajde, još jednom i, kažem vam, posle toga završimo, tako, ispružimo ruku, spustimo dole, još jednom, tako, i spustimo ruku, tako, možete onda da se opustite i kažem vam još jednom, evo ponavljam i na kraju ovog segmenta pod nazivom Na vrhovima prstiju vežbajte, jer je vežba zaista, vežbanje je zaista jako važno i nekako je, da tako kažem, zdrav život nezamisliv bez vežbanja. Došli smo i do kraja i ovog segmenta pod nazivom Na vrhovima prstiju. Nađite nas, odnosno možete nas da nađete utorkom i četvrtkom u Golubačkoj 1 od 17 sati u Pikolu Mondu, gde mi vežbamo i radimo balet, tako da dođete ako hoćete još više da naučite i da se družite sa nama. Doviđenja!